Dragan Spasojević je jedno od dece koje je teške dane provodilo u roditeljskoj kući u Petrovaradinu. Budući da su Spasojevići iz Sremske Mitrovice, mogućnost da imaju gde da borave nakon ležanja u bolnici bila im je veoma značajna. Dragan ima akutnu limfoblastnu leukemiju, ustanovljeno je 6. novembra 2016. godine. Godinu dana je bio u bolnici, pritom kad smo trebali prvi put da izađemo, došli smo u Nurdor kuću. Ljilja i Olika isto su nas dočekali srdačno. Moj Dragan ih jako voli. Isto bi zahvalila i Kostiću koji je dao kuću. To nama je puno značilo, pogotovo između blokova kad je sva se ježim, puno emocija. Kad smo trebali da dođemo na vikend, inače da nema ove kuće, verovatno bi stan trebali da platimo. Prema rečima Jolant Korore iz Nurdora, roditeljska kuća postoji zahvaljujući porodici Kostić, a funkcioniše zahvaljujući Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo. Pokrajina nam daje ogromnu podršku, bez para ne može se ništa i oni nam služe prosto za to i bez njih ne bismo mogli. Dečija bolnica na svoj način, ali nosilac čitave priče, nosilac svakodnevnog angažovanja jeste Nurdor. Od sređivanja dvorišta do sređivanja kuće, unutrašnjosti, do organizovanja psihosocijalne podrške ovde, do organizovanja volontera koji dolaze ovde da se igraju sa decom. Kompanija MK Group pomaže svih ovih godina, a povodom petogodišnjice postojanja poklonili su igralište za dvorište. MK Grupa svih ovih 5 godina zajedno sa sekretarijatom i sa Nurdorom aktivno radi da ovo bude jedan uspešan projekat da se pomogne toj deci koja na nesreći imaju takvo oboljenje. I nastavit ćemo to i ovo nije ni jedini projekat koji mi radimo sa sekretarijatom. Postoji još jedan koji je trenutno u finalu, a to je nabavka magnetne rezonance i prateće opreme. Pokrajina je već kupila magnetnu rezonancu, mi nabavljamo prateću opremu koja vredi otprilike nekih 350 do 400 hiljada evra. Magnetna rezonanca i prostor koji smo zajedno